Aleš je u Beogradu na aerodromu Nikola Tesla. Uzima mobilni telefon i čita poruku. Zdravo, čekam te na parkingu. Idemo da ručamo i da razgovaramo o poslu. Pozdrav, Ivan. Aleš žuri, ali službenik želi nešto da ga pita. Gospodine, izvinite, jeste li sigurni da je ta torba vaša? Molim? Koja torba? Ta velika torba koju držite u ruci. Čija je? Je li vaša? Ova? Jeste, moje je. Izvinite, ali ona gospođa kaže da je ta torba njena. Kako to mislite, njena? U torbi su moje stvari. Evo, ovo je moj računar, a ovo je moj puder. Čekajte, ovaj puder nije moj. Nešto nije u redu. Ne razumem. Ova torba nije moja. Gospođo, dođite. U pravu ste. Ta torba je vaša, nije njegova. Eto, lepo ja kažem da ta torba nije njegova. Vidite li sada da je moja? Gospođo, izvinite, molim vas. To je greška. Evo, izvolite. A gde je onda moja torba? Ova torba je verovatno vaša. Izvinite i vi. Naše torbe su očigledno iste.